velika je stvar, izuzetan događaj, sve ovo što se događa, ima dosta koristi, deca se upoznaju sa drugima, vide kako drugi plivaju, dođite, dođite vamo, šampioni. Tako da je veoma značajno što je ovo u Pirotu. Tako je, ovo je jedno veliko iskustvo za nas, pre svega da budemo domaćini jednog ovakvog takmičenja ne, je velika da stvar. Da opravdamo postojanje. Tako je, i nadamo se da će doprineti još većoj popularizaciji plivačkih sportova. Moram da se zahvalim Plivačkom savezu Crvene Srbije zato što su odlučili da dođu ovdje u Pirotu. Veliko im hvala na tome, takođe su tu iza nas stali sportski centar Pirot, grad Pirot. Naravno sve ovo ne bi mogli da organizujemo da nemamo iza nas takvu veliku podršku. Koliko smo imali naših takmičara? Nismo učestvovali sa 12. takmičara. Naša konkurencija od uvoznih pionira, to je negde 2011. godište, pa smo imali i predstavnika u apsolutnoj kategoriji, znači najstari takmičar nam je 92. godište. Evo prvo da ove medaljone pozdravimo. Evo je ona predstavija, ko je? Da. Sara Jelenko, 2006. godište, ona je učestvovala na u tri discipline, osvojila je treće mesto na 200 metara lično. Ajde, njega pa si ti onda slobodan da radiš. A ovaj? Jovan Pančić, takođe je od 2007. godište, učestvovao je na 50 kralu. Da, i 200. To si da mi kažeš, da? Da. Tako. Da li je još neko osvojio od naših medalju i ovo je velika stvar? Pa bili smo blizu, uglavnom... Da. Danas, čemu se nadamo danas? Pa nadam se dobrim rezultatima, lepo smo se pripremali, tako da želim puno uspeha svojim plivačima. Stefane, svaka čast, čestito.